Koleginica Lolica Popović nalazi se na terenu. Ona je ovoga jutra ispred Zavoda za javno zdravlje u Vranju i sa epidemiologom doktorom Slađanom Stankovićem razgovarat će na temu korone. Da čujemo kakva je epidemiološka situacija, šta se dešava po pitanju infekcije COVID-19. Čuli smo već da broj novozaraženih opada posljednjih dana. Da li je ta slika i dalje ista ili se promenila? Čućemo od moje koleginice. Lolice, da li se čujemo? Dobro jutro. Marija, dobro jutro, pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima naše televizije. Mi se trenutno nalazimo ispred Zavoda za javno zdravlje u Vranju. Zanima nas kakva je trenutna epidemiološka situacija, kakav je broj, koliki je zapravo broj novoobolelih od koronavirusa. Naš sagovornik ovoga jutra je epidemiolog dr. Slađan Stanković. Doktore, dobrodošao u jutarnji program. Dobro jutro i bolje vas našao. I vama i vašim gledalcima, dobro jutro. Šta možete da nam kažete, kakva je trenutna epidemiološka situacija? Pa ona je bolja, no što je to bilo tokom avgusta meseca. Sada registrujemo opadajući trend u oboljevanju od koronavirusne infekcije. Po epidemiološkim kriterijumima možemo da kažemo da ima karakter nesigurne epidemiološke situacije, ali svakako nema težih formi bolesti. Za razliku od Republike Srbije, gde nas zabrinjava broj smrtnih ishoda na dnevnom nivou, dakle, tu može da se kaže da je nepovoljna epidemiološka situacija. Ono što je važno u ovom trenutku svakako, to je sprečiti oboljevanje starijih osoba. Mi ne registrujemo nešto teške forme bolesti, da kažem da su to veoma mali procent ili se ne registruje na dnevnom nivou, ali svakako važno je zaštititi starije kategorije stanovništva, jer tu zbog pridruženih bolesti, zbog, da kažem, oslabljenih imunih snaga, moguće su, da kažem, teže forme bolesti i smrtni ishodi. Ono što je važno svakako to je da se procenat novoobolelih na dnevnom nivou kreće posljednje dve nedelje oko 20 do 30%. Prema jučerašnjem preseku imali smo 23,6% novozaraženih. Uglavnom su lakše kliničke slike, registrovana je samo jedna upala pluća. Dakle, ono što je takođe važno, to je da eto, to može da ima karakter pojedinačnog oboljevanja što se ostalih opština tiče u okrugu. Samo grad Vranje registruje, da kažem, značajnije oboljevanje. Od 284 uzorka, juče su 67 bila pozitivna u okrugu, 33 u Vranju, 13 u Surdulici, 12 u Vladičinom Hanu, 4 u Trgovištu, 3 u Bosilegradu, 2 osobe su u Bujanovcu obolele, u Preševu nije bilo obolelih. Dakle, opet akcenat, možda smo dosadni gledaocima, ali neka starije osobe prime četvrtu dozu vakcine i pre, da kažem, početka primanja tih kombinovanih vakcina koje su u najavi, koje će biti u budućnosti pre nailaska jeseni, da bismo imali vremena da se stvori taj imuni odgovor i, da kažem, pre nailaska jesenjih dana, hladnih, dakle, kada je zaočekivati da bude više respiratornih infekcija. No sada ih imamo u tolikom broju, a tamo kada počne jesen, boravak u zatvorenim prostorima sigurno će biti rizični. Naravno da će se mutacije koronavirusa dešavati, dobro je što one idu, da kažem, za sada u pravcu lakših kliničkih slika, ali te lakše kliničke slike, eto, kod starijih osoba mogu da se ukomplikuju. Eto, važno je da budemo savjesni i odgovorni, možemo se protiv pandemije boriti jedino vakcinama i tom nekom, da kažem, distancom i maskom, bez obzira što ona nije obavezna, u nekim evropskim zemljama je obavezna što se tiče javnih prevoza, što se tiče zatvorenih prostora. Dakle, i kod nas, eto, neka starije osobe, makoliko to nekome izgledalo smešno u ovo vreme, neka se zaštite, neka nose maske. Zaista, postojanje pridruženih oboljenja i oslabljene imune snage, eto, ukoliko dođe do respiratorne infekcije koronavirusom, mogu, eto, da ukomplikuju kliničku sliku i, eto, važno je da, eto, svi primimo vakcinu. Vakcine je bilo ranije, nažalost, eto, nismo sve te doze koje su bile dobavljene za našu zemlju primili, postoji taj neki otpor,
ti neki antivakcinalni pokreti. Naravno da je slobodno vreme i da svako može da ima svoj stav, ali eto, vakcina je preporučena, odnosno zdravlje je preporučeno, ne postoje drugi načini borbe osim vakcine, maske i eto, te neke distance i dezinfekcije i mere izolacije koje postoje u ovom trenutku što se tiče obolelih osoba. Budimo savjesni, ostanimo kod kuće kada imamo bilo koji respiratorni simptom kako bismo eto, predupredili dalje širenje infekcije. Rekli ste da su kliničke slike uglavnom lakše. Da li to znači, čini mi se da ste pomenuli da je jedan slučaj sa upalom pluća bio, tako? Da, ili ima tako. Odlaska za Kruševac ili ne? Bilo je prethodnih nedelja, dakle ove nedelje nismo imali takvih slučaja, bilo i smrtnih ishoda tokom avgusta meseca, dakle sada je, da kažem što se našeg okruga tiče, povoljnija situacija, ali ono što je važno svakako, budimo savjesni, eto, ukoliko dođe do oboljevanja jednog člana porodice, neka se on izoluje, neka ne bude kontakata tih nekih bliskih u trajanju od 7 dana, koliko je maksimum, da kažem, za koronavirusnu infekciju. Sada na taj način ćemo sprečiti da se infekcija prenese na osjetljivije kategorije stanovništva, eto, i sprečit ćemo i smrtne ishode i oboljevanje sa teškom formom bolesti. Šta se dešava sa vakcinom protiv sezonskog gripa? Čini mi se da je još uvek rano za to. Pa rano je, ali nekako bližimo se tome. Dakle, sigurno uvek je bilo da najkasnije sredinom oktobra počne vakcinacija, prošle godine malo i ranije bilo. Naravno da su to veoma značajne mere koje se sprovode u cilju zaštite stanovništva od, da kažem, tih eto, bolesti koje mogu dati i smrtne ishode. Korona je nekako potisnula grip, ali sigurno vakcinacija protiv gripa uz vakcinaciju protiv korone, to su važne mere borbe da zaštitimo starije kategorije stanovništva. Nisam vas pitala, s obzirom da je septembar počela školska godina, deca su eto, masovno na jednom istom mestu, da li tu ima nekih promjena, da li su deca podložna koronavirusu u ovom periodu? Pa jesu, ali nemamo tu nekih značajnih oscilacija što se tiče broja dece koje su obolele od koronavirusne infekcije, dakle nema nekog značajnog povećanja, tamo će naravno da se odvija nastav uz poštovanje tih mera provetravanja, dezinfekcije, mera vraćanje učenika, dakle mere kontrole, odnosno ulazaka u škole sa infekcijom. Eto, vrlo je bitno to naše neko savjesno ponašanje da ne bismo uneli infekcije u kolektive. Naravno, svi se nadamo kraju pandemije. Ti mutirani sojevi su slabiji no što je to bilo negde u početku pandemije, ali eto, svi mora da damo doprinos, eto, da poštujemo te neke mere, da kažem, imamo određeni stepen zdravstvene kulture, da to ostanemo kući ukoliko smo bolesni, da u tom nekom adekvatnom trajanju od 7 dana da bismo doprinuli, eto, ali eto, kažem, pre svega kada već postoji takav stav, neka se zaštite stariji slojevi stanovništva, neka prime četvrtu dozu vakcine ukoliko to nisu do sada, kako bismo, da kažem, bezbednije čekali jesen. Doktore, mnogo hvala na razgovoru. Hvala vama. Marija, eto, čuli smo šta kaže epidemiolog dr. Slađan Stanković. Povoljnija epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu, ali oprez bi trebalo da postoji i u budući. Toliko, studio. Lolice, puno hvala i tebi, tvom sagovorniku. Evo, čuli smo i potvrđeno još jednom da je situacija za sada stabilnija, dakle da nema potrebe za nekom preteranom brigom, kako će se odvijati u narednim danima i mesecima. Bit ćete o tome naravno blagovremeno obavešteni i putem našeg živog programa i putem našeg portala na koji uvek često pozivam, dakle da nas posetite www.rtv-vranje.rs i tamo možete iz minuta u minut naći najnovije informacije iz grada i okoline.